Jera, dobar dan. Ja se nadam da nisam slagao poštovanje. Rekli ste mi da u nekim situacijama profesori su govorili da se ugledate na kolibrije. Kako? Pa, kada glumac razmišlja o životu svog lika, pokojni profesor Milenko Maričić je govorio, gledajte kolibri. Jedan misli da li je završio domaći zadatak, druga, devojčica misli da li će mama da je pusti da se igra, trećem, kako mi stoji mašnica, četvrtom, kako stoji mašnica. Kaže, to je jedan takav život, a samo slušate jednu pesmu. A 3 CD-a, nisam slagao? Ne. Tako je, to je jedan CD na francuskom sa pokojnom Isidorom Žebeljan. Drugi je CD tužnih ruskih ljubavnih pesama. I treći je sa Radetom Radivojevićem u slavu poezije, ali smo pevali poeziju. Prelepo. Sledeći put kada dođe, Vjera Mujović će pevati u Šarenici. Evo, obećavamo svi zajedno, ali može to? Ali Vjera ne obećava. Ja obećam. Može, to je glavno obećava. Vjera, ovo jeste vreme za kafu, ovako početak nedelje, ali ćemo mi sutra piti kafu zajedno, odnosno idemo kod knjeginje Ljubice na kafu. Ponovo u jednom muzejskom teatru. Da. Muzej grada Beograda i kustoskinja Nataša Popovska, koja je, nažalost, nas prerano napustila. Imali su jedan divan program koji je čak videlo 87.000 ljudi. Nataša je bila knjeginja Ljubica tokom niza godina, a evo mene je Jelena Medaković, divna i agilna direktorka Muzeja grada Beograda, zamolila da ja sada... Da nastavite. Da preuzmem taj program i da, eto, u Konaku knjeginje Ljubice sutra počinje život taj naš obnovljeni program. Dodali smo i muziku Bore Dugića, jednu divnu njegovu numeru, Zov za nedostižnom lepotom. Na moju ideju, Igor je Todorović napravio kostim, tako da zaista je onako veliko uživanje biti u autentičnom prostoru knjeginje Ljubice, koja je taj konak napustila 842. i godinu dana kasnije preminula. Od tada više niko nije živeo u tom prostoru. Eto pa, dođite. Da učimo zajedno o tom dobu i o njoj. Da, za premijeru, ali 27. će ponovo biti taj program na kafi sa knjeginjom Ljubicom. Eto, da živimo život jedne snažne Srpkinje. A u sredu imamo još jedan program, takođe jednom muzeju, u domu Jevrema Grujića. E, opet dame, neko damsko druženje. Tako je, dve žene i jedan rat. Heroine velikog rata, Mabel Gordon Dunlop Grujić i Jelena Lozanić, Amerikanka udata za Srbina, za Slavka Grujića, i Srpkinja Jelena Lozanić udata za Amerikanca Johna Frottinghama. Velike, zaista velike dobrotvore i pomalo zaboravljene. U njihovu slavu u domu Jevrema Grujića u 20 časova igramo predstavu Dve žene i jedan rat. A na kafi kod knjeginje Ljubičice program se igra u 18 časova, da naglasim. Znači, ponedeljak, sutra u 18. Sutra i 27. marta, a onda naravno... Pošto nema karata više. Da, možete da... Marija Bergam, još samo sa vama da kažem. Takođe, Marija Bergam u domu Jevrema Grujića. Taj program je režirao Alek Conić, naslednik porodice Grujić. Sa velikim uspehom smo predstavu igrali i u Kulturnom centru u Parizu u novembru mesecu. Idemo na brojne gostovanja i eto, to je ukratko. Divna pozivnica. Ne samo što se tu, moram vam kažem, sa voditeljske strane na televiziji najbolji gosti su oni gde postojiš jedno pitanje i onda uživaš u njihovom izlaganju, pošto sam ja sada uživao dok ste vi se ovo objasnili. Ne, ja sam samo dala osnovne informacije. Ne, hvala mu srca za to, ovo je bilo... Imamo još jedno. Imamo još jedno, ali ovo je... Da nastavimo niz, znači Srpkinja, knjeginja Ljubica, pa onda ovo Dve žene, jedan rat, Amerikanka, i fali nam jedna Iranka, ako može. Da, u petak je igrana predstava Iranska konferencija, gde ja igram Shirin Shirazi, persijsku, odnosno iransku pesnikinju, koja je bila u
kućnom pritvoru 20 godina i posle toga dolazi u Kopenhagen na jednu konferenciju. U Narodnom pozorištu se igra ta predstava i zanimljivo je da je jako aktuelan tekst. To nije predstava o Iranu, to je predstava o sadašnjem trenutku, ali je i duhovita i zanimljiva i nije tako mračno, tako da pozivam publiku da dođe u sledećim mesecima da gleda. Sam pohvalila ogrlicu jutros u šminkernici. A da, ovo je meni poklonila Sudabe Babagap, prava iranska pesnikinja i rediteljka dokumentarnih filmova. Lepo. Jesi li vam rekao koliko ste zahvalan sagovornik? Još, da kažem još jednom. Ja bih još jednu stvar htela da kažem, a to je da pozovem vaše gledaoce, našu publiku, da dođe u Skadarliju. Ja živim u Skadarliji, brinemo se svi zajedno o Skadarliji. I tu se igra jedan lep kabare u kome igraju Tašana Đorđević i Stevan Pjale. 10. aprila će biti u Red Baru na tekst Mome Kapora. Vodič kroz srpski mentalitet. Dođite da uživamo u muzici i u tekstu Mome Kapora koji je beskrajno duhovit, intrigantan, zanimljiv, ironičan, ponekad i tužan. 10. aprila, Red Bar. Hvala, hvala Vera.